Mnogo je prošlo od našeg prošlog intervjua, ali zato danas imate priliku gledati sve legende do legende. Bolju postavu nismo mogli zabrati. Ciro Shows, Vivid Cinema, Kafanska TV i Melon Flaker, samo za vas. Prvi na redu, Ciro Shows. Jako mi je drago što ste me pozvali da odgovaram na vaše pitanja. Da li si partner sa nekim preko YouTube-a? Koristim samo AdSense i od toga nema ništa. Smatraš li se uspješnim YouTuberom? Ne. Tvoj moto u životu? Kod tebe hljebom, ti njega kamenom. Za koga navijaš? Za Rusiju. Voliš li gledati horore? Da. Ponos u zamjenu za slavu? Nikad. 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 Kako ti se sviđa kanal No Sleep? Kanal je ekstra, momci, samo napredujte. Malo je reći da su legende, malo je reći da su kraljevi, jer oni su Vivid Cinema. Pozdrav svima, ovdje Vivid Cinema i ovdje smo da bi odgovorili na pitanje koje nam je postavio jedan naš fan koji ima svoj kanal i naravno... Pa je, fan je 100%. A normalno svi su fanovi Vivid Cinema. Kako dolazite do ideja za klipove? Pa uglavnom, kad se tuširamo, radimo matematiku ili... Kad sehemo na školjci, prvenstveno. Kad učimo najviše onda dolazi ideja. I prije spavanja pogotovo. Prije spavanja kad učimo, ubojita kombinacija. Da. Koju vrstu muzike slušate? Rock, house, domaće, šta god. Da. Taj. Ne, sve osim to. Pa slušamo sve uglavnom što je dobro za slušati. Imate li omiljeni klip na vašem kanalu? Math Problems. Zasad. Utrka života. Noćna mora. Koliko vam otprilike traje snimanje i editing jednog klipa? 2 mjeseca. Zezamo se. Od 3 najviše dana. Kako vam se sviđa kanal No Sleep? Iskreno nisam baš previše brzo po kanalima. U zadnje vrijeme pripremamo se za mature i te gluposti. Tako da nemam baš previše vremena. Pa evo, ja sam pogledao par videa, šta da vam kažem? Valja. Koji od vas trojice dobio ideju za ovaj kanal? Prvenstveno ovaj kanal je bio na početku moj i od mog jednog drugog kolege koji je snimao, počeli smo snimati još 2010. I onda smo, kada je to bilo, 2010. da, prije 4 godine. I onda smo, kolega Zi i ja, krenuli snimati, onda smo se udružili sa Jurom i onda s Kikijem i tako smo nastali Vivid Cinema. Mislim, Vivid Cinema smo bili odmah od početka. Tako da kasnije se Kiki pridružio. Kasnije sam ja došao. I onda smo procitali. Pratite li neke svetske youtubere? Ne. Da. Ne. Zašto baš Vivid Cinema? Zašto ne? Da, to je dobro što pitanje, zašto ne? Uglavnom, što je to bilo? Ja sam odjedanput onak samo u autobusu, mislim da je to bilo prvi razred srednje škole, onak. I sam rekao njemu, ajmo osnovat nešto Vivid Cinema. Šta Vivid Cinema? I on prvo nije znao kako se to piše. Nije, ja sam rekao da mora biti Cinema, a ti si onda smislio Vivid. Da. Vidiš, tako je bilo, da, Vivid Cinema. Zašto Vivid Cinema? Pa ne znam. Ali na kraju ispalo dosta dobro, jer Vivid znači onak, tek sam kasnije skužio što znači Vivid. Kao živo kino, na kraju je ispalo, tako da super. Prvi put imate priliku gledati intervju u animacionom obliku, a za to su zaslužni fantastični momci iz Kafanske TV. Kako provodite slobodno vrijeme? Ovako, ova dvojica tu piju, ja naspem, pijem i ja, eto, ne ja tu šapune da se kaže, iz dana u dan isto. Za koga navijate? Au, rođače, gde me nađe? Sad moram da ti kažem bre, mrzim sve timove, znači ne navijamo ni za kog. A zašto ih mrzimo? Evo ovako bre, znači ja ti navijam za ono ko mi donese pare na kladionici bre, a uvek me neki tim izlevati. Znači nisam dobio zadnjih 5 mjeseci ništa čoveče, uvek jedan bude, jebem ga. I on iz Madrida me zajebaši. Neka mile, smiri se, jebem ga, volam, pa daj sljedeće pitanje. Koliko vam je potrebno za obradu jednog klipa? Pa sad vidiš, to zavisi. Ako se ova dvojica trizni, mi onda možemo nešto da snimimo. Ako nisu, onda čekamo par sedmica da se otrizne, pa onda snimamo, pa onda produkcija za koju sam ja zadužen i koja još traje tako par dana. Osim nekada ko ide uživo, ali onda to bude katastrofa, jednom smo probali i nikada više. Najduži vic koji ste čuli? Evo ovako, pošao puž da pređe ulicu. Ide,
ide, ide, ide. I onda ga pregazio automobil. Kako vam se sviđa kanal No Sleep? Rođače, od kad sam ga vidio, znači nisam smeo da zaspim. Jel smem sad da spavam? Vaše mišljenje o indijskim serijama? Da li u svojim vizijama vidite kraj male neveste ili je to samo san? To bo Mile mogel srediti tak treba. Jelena Karleuša ili Jelena Rozga? Ma Rozga, bolan joj, pa jest da je mršava ko čačkalca, bar je onako malo lijepa, jebem ga. Ona bolan od plastike da se otopi kada ovo sunce ucacari ljeti. Jest da ima facu ko onaj trol iz Gospodara prstenova, ali rođače, ja bi za vatanje u mraku ipak Karleušuve. Kada bi morali birati, šta bi odabrali? Alkohol ili dobru žensku? Bre rođače, pa nemaš ti pojma ako moraš to da pitaš. Da ti objasnim bre zašto je alkohol uvek bolji od žene. Vidiš, da bi bio sa ženom moraš da piješ. Ne možeš bre trezan ostati pored žene nikako. Dakle, ako uzmeš ženu, zajebo stvar. Ali, ako uzmeš alkohol, nema te žene na svetu koja nije lepa. I možeš da ih podnosiš. Zato rođače na vrati da popijemo po jednu. Ovog youtubera ne treba mnogo predstavljati jer ga verovatno svi znate. I jedan jedini, Melon Flaker. I da ste li bio da Melon Flaker i danas smo na mom intervju na No Sleep kanalu. Zbog čega Melon Flaker? Našem jednom drugu smo trebali da kupimo premium, a on nije baš kreativan s imenima i onda je lupio Melon Fucker. U smislu kao neki žargon iz engleske i onda to je prošlo dosta vremena i ja sam se setio toga, gledao sam Onision, to je jedan youtuber, može se reći baš je youtuber zato što radi, snima sebe i to je to, ne radi nikakve tutoriale, gameplay i te gluposti, nego kao kad je YouTube nastao. I on ispred svake psovke stavi slovo L i onda fuck, flak, vagina, vlađajna, pussy, plusi i tako je došlo do Melon Flaker. Pratiš li neke domaće i svetske youtubere? Od svetskih ne pratim toliko. Pratio sam PewDiePie ranije, ali koliko je postao poznat i jednom dnevno stavlja 2 klipa i to je previše jer nisu toliko kvalitetni kao što su mu bili kad je imao manje od 1 milion subscribera. Od domaćih jedino pratim Muđu i to je to. Tvoje mišljenje o Watch Dogsu? Moje mišljenje o Watch Dogsu da je živo sranje, da ne valja ničemu i da stvarno ko bi igrao tako glupu igricu jer iskreno ta igrica nije ni neka grafika, nije ni neka priča, ne valja stvarno. Koji ti je omiljeni žanr igrica? Nemam, znači sandbox kao što su Garry's Mod i Minecraft. Stvar da je samo radi šta hoćeš, free world. Imaš li devojku? Nažalost nemam, ali ako ima neka koja sad ovo gleda, evo vam moj broj telefona. Koliko često posećuješ tvoj kanal? Stalno sam na njemu, stalno proveravam newse, stalno gledam nove komentare, obaveštenja, gledam da li je sve na mestu, po koji thumbnail uradim i stvarno materijalista što bi rekao Kale, gospodar vremena. Kako ti se sviđa kanal No Sleep? Odlično. Ajde Niksa, što si krenuo priča? Znači, odlično. Po meni jedina zamerka jeste da se zamene cover i novi logo i to je to. Intervju i sa svima, Omegle vam je dobar i samo tako nastavite. To bi bilo to što se tiče ovog intervjua, nadamo se da ste uživali baš kao i mi. Do sljedećeg viđenja. Uživajte!